Znači, narod Balkana, ne Srbi, da su Srbi. Znači, mi moramo njih da podelimo na Hrvate, Bošnjake, Makedonce, razumeš? I ranije, kada se zvala Evropeja, Stari Balkan, oni su odatle uzeli taj naziv Europa, jer oni V ne znaju da govore. Ta Evropeja je bila unija slavenskih naroda, koji su se zvali Sorabi. Među njima su bili Tračani, Dačani, Rumuni, znači Tračani, Dačani, imaš i dan danas u Grčkoj ostrogo se Samotraka, znači onda Pelesi, Anti, Bošnjaci, Makedonci, sad Srbi su, ne znam ja kako su, mislim, Sorabi i tako, koji su osnovali državu Rašku, bila Zeta, bila Zahumlje, bila, razumiješ. Pa sad u istoriji kaže, pa znaš, Makedonci su stariji narod, znaš, jer se Srbija tad nije pominjala kad su se pominjala Makedonija. Poenta je što su tad svi znali da su Sorabi, iako je postojala Makedonija, Dakija, Trakija, svi su znali da su Sorabi, ali se valjda podeljivale te teritorije da bi, razumeš, se znalo gde ko vlada, gde ko i čiji običaj, razumeš? Tako da istorija Evrope je jako mlada. I evo recimo, engleski je 1492. napravljen da bi se vladalo svetom. Sad je ti koliko je mlada Evropa. Francuski je napravljen 1567. čini mi se. Rumunski je napravljen 1810. Tako da ti jezici su pravljeni kako bi, kažem se, vladalo svetom kako bi se zaboravljao srpski jezik i kako bi se srpske zemlje potonule u tom istorijskom smislu. A inače Edinburg je bio srpski grad, zato nas Englezi mrze. Danska recimo pisala je na području Danske i Skandinavije, pisala je Serboland. Na danskom ti se kaže ja znam Jegved. Kao vede. Znači, vede su znanje. A Danci kažu jeg ved, ja znam. Znači, tako da demoni i ti demonski entiteti nisu računali da će da se, ili su računali da ćemo mnogo pre toga da se istrebimo, kroz prvi i drugi svetski rat i ostale ratove, nisu verovatno računali da će se pojaviti mladi ljudi i da će se polako da li će nas Bog slati da se takve duše, starije duše na planetu Zemlju, koje će se genetski sećati svojih, koji će genetski vući da otkriju tu svoju, koje će ovo, što ja i ti pričamo, ova nova nenormalnost, to jest nova normalnost, biti nenormalnost, koja će shvatati ta pravila i sami krenuti da istražuju.